klimaju glavom, kaže da može. I krećemo se još jednim delom našeg jutarnjeg programa, Nedremanje, 9 sati i 9 minuta. Nisu poklopljene skazaljke, ali su isti brojevi. Sa nama je Danijela Božinović iz Gradske organizacije invalida Rada Požarevac. Danijela, dobrodošla. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Zdravo bila, ajde da najprej pitamo za zdravlje, kako zdravlje, da kucnemo odmah u drvo, nadam se. Da kucnemo u drvo, svi smo dobro i naravno vidim da su i naši članovi jako dobro, stoje zdravstveno za sad. To je najbitnije, evo kažem, mogu sad lagano da kucnem u drvo, zašto obzir smo promijenili malo namještaj, ranije nisam mogao, pa sam morao da posegnem ka glavu. Danijela, dugo se nismo videli i čuli, imamo opravdanje, naravno. To je negde od prilike rečenica s kojom počinje svako gostovanje u ovom novom segmentu, odnosno novoj sezoni jutarnjeg programa Nedremanje. Sigurno nismo od marta, a ne znam ranije kako smo beše se viđali. Čini mi se da smo tu negde, početkom godine jesmo se viđali. Jesmo se viđali, naravno godina koja je ostala za nama 2020. je skoro u svemu bila drugačija od one koje smo zamislili. Donela nam je mnogo neizvesnosti i pokazala se u svim izazovima, možemo da se lakše prilagodimo uz podršku koju jedni drugima možemo pronaći u svakom trenutku. Ja želim da se ovim putem i zahvalim na poverenju našim članovima koje nam je posebno ohrabrenje da težimo i da radimo i da budemo još bolji. Naravno, što sam ono rekla, tokom 2020. godine trudili smo se da uvek budemo dostupni i da izađemo u susret onda kada je to bilo potrebno. Spremali smo nove pogodnosti kako bismo i dalje ostali udruženje po izboru našim članovima. Kako bi se po meri vaših članova? Kaže se meri potrošača, ali malo smo preformulisali. Danijela, samo bih da te prekinem za trenutak i eto da konstatujem. Siguran sam da će se svi složiti sa time. Pre ovog našeg gostovanja ja sam govorio o tome da je ova situacija oko pandemije posebno pogodila turizam, ugostiteljstvo, ali evo recimo vi ste još jedan segment toga koji ste bili ako naročito pod velikim pritiskom uzivši u obzir da generišete ljude koji su jedna od najrizičnijih grupa. Pa bih najprej o tome, pre nego što krenemo ove aktuelnosti o kojima znam da imaš šta da kažeš, da te pitam kako je kad je recimo mart, ajde prisjeti se malo tog detalja, došao mart, krenulo sve ovo ludilo, a vi imate pod svojim okriljem mnogo ljudi koji se realno boje od zaraze. Pa eto, šta da kažem, nama je 8. marta ostao u jednom lepom sećanju, nakon toga je sve krenulo kako je krenulo. I zaista u tom vremenu dok smo i dobili, da kažem, instrukcije kako da radimo, naravno preko samih javnih medija od strane Vlade Republike Srbije, ali i našeg predstavništva Saveza invalida Rada Srbije, uložili smo dosta napora, tako da smo već negde u mesecu, u aprilu, krenuli i sa isporukom ogreva za naše članove. Zahvaljujući, da kažem, i tim društvenim mrežama, bili smo u stalnom kontaktu sa njima. To je bio poseban izazov. To je bio, da, poseban jedan izazov za rad. Pogotovo što mi u našim redovima imamo invalida rada koji imaju u tom momentu manje od 65 godina, pa im je bilo omogućeno neko kretanje. Tako da smo preko tih naših članova koji su bili u tom momentu mlađi, iskoristili smo ih i oni su dolazili za više ljudi da obave neke poslove vezani za ogrev ili za neke polise osiguranja. Sve što im je trebalo, znači u datom momentu mogli su da nas kontaktiraju, da se dogovorimo kada da to uradimo, naravno uz poštovanje svih mera koje su propisane od strane kriznog štaba. Tako da smo već u tom mesecu, aprilu i martu, bukvalno da kažem, bili prepušteni, radili smo sami, što nam da kažem, donelo možda neku dobrobit, jer gužve nije bilo koji isporuke uglja na samom kopu, drvno, tako da smo možda jedini bili u tom momentu koji su ugalj izvlačili. Da, a sad da te vratim ovaj prvi deo ove tvoje besede, tako nazovem, kada kažeš da su eto ti mlađi penzioneri zbog toga što su kao invalidi rade, ali opet pokretni i mogu da funkcionišu, priskočili zajedno sa vama iz udruženja i opsluživali ove koji nisu mogli da izađu, izlaze kada su bile one najveće mere, odnosno policijski čas i tako dalje. I tu se aktivira ona vaša osobenost o kojoj ja volim da pričam i kroz prizmu onog druženja mimo svega ovoga, a to je da ste zaista svi kao jedna velika porodica. Tako da, eto, pretpostavljam da je to i bila neka olakšavajuća okolnost za vas. Da vam kažem, ja uvek od toga polazim. Jedna uspešna porodica se ogleda u tome, znači u zajedničkom rešavanju problema i donošenju zajedničkih odluka koje mogu da se realizuju. I, kažem, imali smo i pozive u tom momentu i od naših članova, znači koji
nisu mogli da izađu da kupe neke osnovne potrebštine, namirnice, lekove, gde smo se svi mi angažovali, donosili smo to što god im je trebalo u nekom momentu i tamo gde je bila recimo možda veća koncentracija, da kažem, naših članova u pojedinim mesnim odborima ili po mesnim zajednicama grada Požarevca ili naseljima, oni su se ljudi organizovali pa smo tako recimo preko tih mlađih ljudi dostavljali i lekove i sve što im je bilo potrebno, namirnica. U jednom momentu, znači, dovoljno je da ih bar pozovete, da ih pitate kako ste, jel vam nešto treba, pa i to mnogo im znači u tom momentu. Jasno, a bilo je naravno tu članova koji eto možda nisu imali ni nekog u porodici koji je mogao to da uradi za njih, tako da ste im bili jedina opcija. Eto, sad taj period, što kaže, ono i dalje traje, i dalje treba biti oprezan, ali više nemamo tog zatvaranja, lockdowna, nekako se život opet, što bi se reklo, vraća u normalu ili se mi navikavamo na eto ovo što nas je zadesilo, bilo kako bilo, vi nastavljate sa radom. Ako sam dobro razumio, imali ste i u posljednjim danima ove 2020. ove godine, ove skupštinu. Tako je, uspjeli smo, eto da kažem, posle toliko dugog vremena da skupimo, da se skupimo i da uradimo i da odradimo i tu skupštinu, da obavestimo članstvo o našem radu, šta smo radili toku godine, kako smo radili. Tu su znači bili i naši predstavnici mesnih odbora, članovi skupštine koji su zaista i oni dali deo sebe na terenu, preko njih ne bi mnogi poslovi bili završeni na vreme, ja im se ovom prilikom i zahvaljujem. Operativniji vaši članovi. Tako je, bili su zaista, znači, na vrhuncu, što ja kažem, svog zadatka, i zaista su se pokazali u pravom svetlu. Zato kažem, uvek, što kažete, jedna porodica, uvek je čini dobro, znači da se rešavaju problemi zajedničko i da se neke odluke donesu koje mogu da se iskristališu, da ne idemo ni mnogo daleko. Ako uspemo i preko tih naših, da kažem, donosim odluka da odemo malo više na nekom višem nivou, znači smo nešto uspeli da mnogo više da uradimo. Da, ali ono što se zacrtalo da se, pretpostavljam, se sumirali godinu na skupštini takođe. Jesmo, sumirali smo godinu i evo ovako da kažem, na opšte zadovoljstvo i nas i naših članova, ove godine smo svi dobili ugalj u onim količinama koje su upisali. I ja se nadam da oni sad jednom da i mi nemamo ovo za temu, što bi se reklo. Ja se nadam da ove zimske dane oni, znači, sada prve dočekali su svojim toplim domovima. Nadam se eto da ćemo i dalje u ovoj 2021. godini imati takođe jednu korektnu saradnju i sa predstavnicima EPS-a i sa predstavnicima Fonda penzijskog osiguranja, sa svim Dunav osiguranje, sa svim našim komitentima, s prevoznicima, da opet ovu, da kažem, 2021. godinu zaokružimo na jedan bolji i lepši način. Da, zima nam je dala popust do sada, ali evo baš sa čitajući prognozu vidim tamo negde posle 10. ako malo će da nas podsjeti da je u pitanju januar, tako da eto, za sada nadamo se da će biti zadovoljni vaši članovi i isporučenim ugljem i da će početi malo više da ga koriste, pa će onda im biti i draži, što bi se reklo. Danijela, sada kada smo već dotakli tu temu vezanu za ugalj, da je ovako, obslužimo do kraja, poče upis Udruženje invalida rada iz Požarevca, nalazi se u domu penzionera Šumadinska 21 i otpočeli smo upis uglja za grejnu 2021. 22. godinu. Svi naši članovi već o tome su dosta velikom broju obavešteni. Rekli smo da im je potrebno za upis članska karta, lična karta, ček od penzije, i ovog puta takođe apelujem da se pridržavaju mera koje su propisane od strane Vlade Republike Srbije, odnosno kriznog štaba, a sve očuvanja kako mentalnog, tako i našeg fizičkog zdravlja. Jeste, dobro si rekla mentalnog, i to je isto tako dobra oblast na koju ne treba zanemariti, a tu eto ti vaši pozivi i ljudski kako si, zaista može da pomogne. Da se opet vratimo mi konkretno na ugalj. Poslednje godine, eto i mi često sarađivajući ovde na Hit Radiju, doneli su i eto možda neku jaču i priču o vama koja je poznatija širem broju ljudi, to znam iz razgovora malo pre, da je to rezultiralo i povećanjem brojem članova. Da definišemo, dakle, vi ne primate pod svoje okrilje samo i isključivo ljude koji su i po definiciji penzioneri invalidi, već i ostale. Povećava se broj članova, povećava se broj zahteva. Ako sad ovaj naš razgovor dovede do toga da neko požari da upiše ugalj preko vas, a nije vaš član, koja je procedura da postane i da upiše? On će doneti dokumentaciju koju ima neko rešenje o penziji ili eventualno ček, dobit će od nas člansku kartu
I naravno imaćemo tu još neke pogodnosti koje smo mi u 2020. spremili, pripremali, ali eto morali smo da trenutno u tu 2020. zaustavimo malo vreme. Nažalost, nadam se da ćemo eto u 2021. realizovati još neke aktivnosti po pitanju, ne znam, izdavanja nekih paketa od strane Fonda PIO. Tu smo malo zastali, da kažem, pošto su krenuli novogodišnji praznici, malo su se neki ljudi razbolili, ali ja se nadam i u januaru su nam, da kažem, praznici nam stižu, pa može da se desi i nadam se da ćemo to uspjeti da realizujemo. Neke aktivnosti koje su bile propisane od strane Saveza invalida rada Srbije, također smo uspjeli da realizujemo. No, ta sredstva smo dobili od Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja i to smo uspjeli da realizujemo onako kako su nam oni, znači to naglašavali. Da, propisali. Da, propisali. Uspjeli smo onoliko koliko smo mogli, možda smo mogli i više, ali u ovom momentu toliko je nažalost, da kažem nažalost, jer zaista smo bili uskraćeni. Evo, znači, ove godine udruženje proslavlja jubilarnu 65. godišnicu postojanja, jedan jubilej za poštovanje. To je znači negde kraj mjeseca maja, ja se nadam da će ovo da stane, da eto koliko toliko to na neki prigodan način obeležimo. Također obeležili smo u mjesecu decembru na jedan tako prigodan način i 3. decembar, koliko međunarodni dan osoba sa invaliditetom, i nama je cilj ne da neko kaže ja to su invalidi, cilj tog obeležavanja 3. decembra je da se podigne svest o osobama sa invaliditetom, da su to, da kažem, ljudine koje zaista, znači, imaju određene veštine i mogu da mnogo da pomognu okruženju, društvu u kome živi. Da, o tome smo više puta govorili. Tako zaista. I mnogi se iznenade kada vide sposobnost ljudi koji imaju po svojoj definiciji opasku invaliditet, ali koliko mogu da urade i više nego čovjek koji nema o invaliditet, da može biti čovjek nasmijan i u kolicima. Opet bih te vratio na ono što radite trenutno, hajde da kažemo za one koji će poželiti da postanu vaši članovi, radno vreme, da li je možda... Radno vreme nam je od 8 do 11, ukoliko, pošto u Domu penzionera je prisutno više udruženja i da bih naravno izbili malo veću gužvu ili dolaženje u velikoj broju ljudi, mi smo spremni da radimo i duže, ako treba da radimo i popodne, da bi našim članovima izašli u susret. Sve zavisi, znači, kako će se odvijati situacija ovih dana, ali oni su već blagovremeno svi obavešteni, jer vidim da prate i našu Facebook stranicu, a vidim da i telefonom, tako da oni kao radit ćete dare kako treba. Kontakt je lako, da. Najmanji problem. Nadam se da ćemo to da sprovedemo na način koji treba da se sprovede i naravno uvek kažem, vodite, poštujte mere vlade Republike Srbije kako ne bismo i mi bili u problemu, a ni vi. Ne samo, ne znam, zbog plaćanja nekih kazni, nego ujedno, znači, da bismo čuvali zdravlje kako nas tamo koji radimo, tako i bezbednost naših članova. Jeste, jer eto, mnogo ljudi dolazi, što bi se reklo, cirkuliše oko vas, eto, to je mesto koje mnogo njih posećuje, a u rizičnoj se grupi, tako da eto, imajte to na umu kada dolazite u vaše prostorije, kada dolazi. Da vas pitam i za saradnju sa krovnom organizacijom, tu imate isto predstavnik u Skupštini, ako se ne varam. Tako je, u Savezu invalida rada Srbije, predsjednik udruženja Sveta Zar Božinović je u Skupštini udruženja, u izvršnom odboru Skupštine udruženja Saveza invalida rada Srbije, tako da dosta podataka mi kao za ovaj Braničevski okrug jako brzo saznamo, pa eto i obavestimo naše komšije Kostolčane, Petrovčane, svi koji su nešto da nas pitaju. Imate čoveka. Imamo čoveka za vezu i drago nam je zbog toga, vidim da su i oni drugi udruženja Saveza invalida rada na teritoriji naše grada koja radi, na teritoriji drugih opština. U dobri smo saradnji sa svima i drago nam je zbog toga i uvek smo tu da nešto i oni nama pomognu i mi njima. Oni kao vi više imate iskustva, rekao kako više, tu smo svi otprilike osnovani, svi smo tu neka nova generacija koja je došla, ali i vidim da i zaista i oni se trude da svoje članove zadrže i da im omoguće sve one stvari koje mi također želimo da i prilagodimo našim članovima. Jeste, Daniela, ako te pamćenje dobro služi, ja znam da te služi, mi smo otprilike uvijek naša druženja i gostovanje u Hit Radio završavali onim vašim legendarnim druženjima, sada je toga nešto manje, gotovo da su zapravo i prestala zbog onih svih onih mera, ali ja sam siguran da to vas ne sprečava da pravite planove, da u trenutku kada kažu može putovanja, može druženja, da imate već spremnih par lokacija. Pa naravno, mi svake godine napravimo jednu plan rada za 2021. godinu. Sad imamo jedan plan koji mi želimo da ostvarimo, ali imamo jedan plan rada u slučaju ako nastane... Plan B i plan A. Da, ako ostanu i ove mere. Mi smo uvek za ovaj plan A, da vam kažem iskreno, znači gde možemo da se i družimo i da...
Bez ograničenja. Bez ograničenja, ali moramo da budemo sada malo na oprezu, ne zbog ne znam šta, da to radimo nešto tajnost, nego upravo kažem zbog bezbednosti i mentalnog zdravlja, jer vidim da im zaista nedostaje druženja. To sam pravo te pitan, da li se raspituju ljudi kako da ne, su vaši članovi. Čak su je bilo situacija, zašto ne napravimo neku ekskurziju, rekao, važi i onda ćemo da budemo u karantinu 15 dana u autobusu. Da. Svi. Zaista... kaže, neka se, da se malo strpe, ja se nadam da će ovo i da prođe i da nam krenu ti bolji dani i da sve ovo što smo propustili nadoknadimo nekim našim zajedničkim i druženjima i proslavama. Kažem, kao što sam rekla, 65 godina obeležava udruženje postojanja, 65 godina postojanja u mesecu maju, ne znamo kako će biti dalje, nadam se da će to mnogo da se već, da nestane ovaj da. COVID, da zaista eto, krenemo nekim, da kažem, da funkcionišemo normalnim životom. Pa ja već sad znam jedan segment tog obeležavanja, svako će biti gostovanje u Hit Radiju, dakle ako Hvala ne ranije, ako ne ranije, svako se vidimo tada, 65, 6,5 decenija rada za dobrobit članstva i čini mi se da je tu posljednjih nekoliko godina, barem sudeći po ovom povećenom broju ljudi koji vam je ukazalo poverenje, nalazite se u zlatnom dobu. Da, pa uskoro je udruženje pred penzijom, tako da će da vidimo šta će postati. Da, postati. Sreće što se ova starostna granica produžava, pa eto ne možemo da još to uradimo. Ali nadam se, eto ja, da se zahvalim vama kao medijskoj kući koja prati naš rad, da se zahvalim svim našim poslovnim partnerima koji su ovu 2020. Uspjeli smo da taj Zizifov kamen, da kažem, doguramo do vrha. Zaista jedna i teška godina, verovatno u svim segmentima, ne samo kod nas, a svim slušalcima Hit Radija, onda našim članovima, da poželim prvenstveno dobro zdravlje i mnogo više druženja u 2021. godini. Lepo rečeno, ne usuđujem se ništa, da dodam, samo da se zahvalim još jednom na izvanom vremenu i da te zamolim da pozdraviš sve u, tako nazovemo, management udruženja i svim članovima preneći naše želje za novom, boljem i srećnijom 2021. godini. Dakle, zapiši, molim te, maj, ako ne ranije, ovde kod nas, da se ponovo vidimo i čujemo, još pola sata, otprilike do desetke i do kraja ovog izdanja jutarnjeg programa Nedremanje, iskoristit ćemo to da čujemo par pesama po izboru našeg Neše, a naravno i posle toga super muzika na 104.9.